Drage kolege, u poplavi raznih nagrada i svega ovoga na kraju godine, ja mislim da mi je ovo jedan od najdražih događaja prisustvovati danas među ovih 166 familija koje ukupno imaju 550 dece. Kao roditelj koji ima 3 dece, ja sam jedan od vas, meni je pravo zadovoljstvo. Nadam se da će kroz vas koji radite u MK grupi i koji ste, deo uspešnije Srbije, jer MK grupa je deo uspešnije Srbije i vi ste deo toga, nadam se da će ta deca koji će pokupiti vaspitanje od vas sutra, ili barem deo od njih, nastaviti da radi u MK grupi. Ja sam više nego srećan i zadovoljan danas što sam ovde sa vama. Ove kolege dobitnici su čeka od 50.000 dinara. A sada molim veliki aplauz za Nikolu Timka iz kompanije